Sa predsjednikom opštine smo razgovarali o načinu vašeg razmišljanja. Dakle, nastavite da racionalno trošite sredstva i da uradite što više. E sad da razigramo neke brojke, sve ovo mora da košta. Pa sve ovo košta. Danas radimo preslačenje Pobedine ulice, vrednost radova 5 miliona i 300.000 dinara, a ugradit ćemo negde oko 3.200 metara kvadratnih asfalta. Kada ste rekli o nekoj strategiji, pa naravno da postoji strategija. Trošimo, kao što svi kažu, taj neki državni novac i naš interes jeste da uradimo sa što je moguće manje para, što je moguće više i kvalitetnije. I naravno, kao što vidite na ovoj ulici pre ovog asfaltiranja, rađeni su radovi vezano za zamenu vodovodnih azbestnih cevi koje su i kancerogene i tako dalje dotrajale. Te cevi su promenjene novim cevima koje treba da traju narednih 50 ili više godina. Trudimo se da tamo gde nema ulične rasvete sprovedemo i instalaciju ulične rasvete, da uradimo kišnu kanalizaciju kako bi nakon asfaltiranja dobili jednu modernu ulicu i ulicu na kojoj neće biti intervencija u narednih 30 ili 50 godina. To nije moguće baš u svim ulicama, ali upravo to jeste ideja. Uradite podzemne instalacije, uradite asfaltni zastor i dobijate ulicu na kojoj nećete intervenisati dužini godina. Čeka vas veliki izazov kada je u pitanju spajanja Kozaračke i drugog ringa? Pa svaki posok i neke manje vrednosti jeste svakako veliki izazov. Izazov neki moj za sledeću godinu i neke ideje jesu izgradnja dva kružna toka na raskrsnici kod Kasarne, ulica Srpskih vladara i Kozaračka ulica, i drugi kružni tok Kozaračka ulica, ulica Hajduk Veljka, i probijanje ulice Ćirila i Metodija na ulicu Srpskih, na ulicu Drugi ring. Vrednost tih radova oko 110 miliona dinara, biće veoma značajne za grad, i kao što vidite danas je bilo i nekih protesta ljudi koji se bune iz razloga što stambeni objekat za koji nismo bili u mogućnosti da rešimo imovinske pravne odnose se nalazi na delu trotoarskih površina, ali prosto nemoguće je nekome srušiti kuću i ostaviti ga na ulici. Mi smo s tim u pregovoru, nadam se da će ubrzo biti rešeni ti problemi oko nadoknade za njegov objekat. Čim budemo rešili imovinu, porušit ćemo objekat i zasfaltirat ćemo tih 20 kvadrata koji su sada zauzeti od strane stambenog objekta. Po meni nelogično je da čekamo. Mi možemo da čekamo i da rešimo sve žive imovinsko-pravne odnose i da ništa ne gradimo. Naravno, trudimo se da uradimo što je moguće više. Imamo velikih problema i oko ovih poslova o kojima sam pričao, pre svega vezano za imovinu, ali naravno to naša imovinsko-pravna služba rešava. Koju sledeću ulicu napadate? Nakon ovoga završavamo ulicu u Knjaževačkoj. Nakon toga prelazimo u Krupac, tamo imamo 300 kaka koje trebamo da asfaltiramo i naravno čeka nas veliki posao i vođenje vodovoda u celom Poroču.